Kuću sam sređivala, brisala sam malo i prašinu i tako, ali to sad nije ni bitno da kažem. Bitno je da meni treba pomoć. To je jasno kao dan. E, zato sam pozvala pravu ženu. Ženu koja možda pomogne i meni i vama. A ona se bavi feng shui. Sandra Drinčić, izvali! Dobar dan. Može. Kad može Ibrahimović na San Siru, mogu ja u kuriru. Možeš. Sa muzikom da budem dočekana. Svaka ti čast. Lepa si, zgodna. Ti ne radiš samo na kućama, nego i na sebi, ja to vidim. Ovo su stari. Tekvondo, mladosti, tako. To su stare ove. Da ti kažem, meni se čini da je sve staro bolje nego ovo novo. Imam stvari koje nosim i po 30 godina, ne smijem da pričam. Šta je ovo? Izvoli, sedi. Šta radimo? Pa to te čeka. Pogledaj šta su napravili. Od kuće do kuće. Kaži mi, šta da radimo s ovim vešom? Pa ništa. Razvrstava se. Dok ne premestimo staro, ne ostavljamo mesto za novo. Sad ćeš da nam pričaš. Znate kako su ovaj... Za početak nazad. U korpu. Da ti možeš lepo da sedneš. Kako su ovaj... A čiji je ovo novčić? Šta je ovo? Evo vidi kako sam divna domaćica, rodila me majka. Evo. Sklanjam ja ovo. To je ono kad vas novac prati. Kao uredno ga stavljaš, a vidi. Ispalo je iz pantalona. E, ovako uredno, samo ćušneš. Svaki budžak je dobrodošao, da ti kažem. Ja mrzim goste koji mi zaviruju iza kreveta. Kažeš novčić? Ispod veša je bio. Znači, misliš da se on tu nije slučajno našao? Tu treba pratimo znake. Kažu stare tajne, pratimo znake. Šta to znači? Znalo se u stara vremena. Šta znači? Pa kad izađete iz kuće ujutru i sretnete nekog komšiju u baksu, zove, kažem, vratite se 2-3 koraka unazad. Da razbijemo. Ja bi se stalno vraćala. Nikad ne bi izašla iz kuće. Razbijemo te. Dobro, samo da nije neko u domu. Ja, da. Razumete? Kako je stara vremena bilo? Sretan dom je bio tamo gde je žena vredna. Da. Znači, dom se negovao, dušu je milovao, novac se pravio, a prosperitet se akumulirao. Za šta? Sutra za ćerkinu udaju, za sinovljevu ženitbu, za pravljenje nove kuće. I šta se onda desilo? Druga polovina prošlog veka, sve se nekako to raspršilo. Pa nije, sad ideš, vidiš sedam kuća u dvorištu, a sva deca otišla u Njemačku. To se desilo da ljudi, znaš šta, ja razumem, to je taj tradicionalni, jedna tradicionalna Srbija koja smo svi mi negde po vaspitanju, ali su se desile velike promene. Ubrzao se život. Šta misliš o tome? Pa mislim da samo treba da uhvatimo ritam. Jeste. Mi ne možemo protiv planine da se borimo. Planini čovek treba leđa da okrene. Prvo mora da se iđe s planine, pa onda... To je naj... Slušaj, vidi, ja umem tako malo se našalim. Ja mislim da ti znaš mnogo lepih stvari i poučnih da nas naučiš. Evo, recimo, ja sam stavila ovo. To su čuveni budžaci iza kreveta. Znaš, na brzaka dolazi neko sve žene. Sve to znamo da uredimo. To je ovaj super da oko nered ne vidi. Ali je problem ako u spavaćoj sobi u toj kutiji, sada su svi kreveti uglavnom sa kutijama ispod, jer su uglavnom stanovi mali ili nemaju dovoljno mesta, pa onda pronađemo sezonske cipele, pa pronađemo neki alat. Znači ne valja da stoje cipele ispod kreveta, to hoćeš da kažeš. A onda nemamo dobro zdravlje, nemamo mogućnost začeća, imamo mnoga obolenja. Znači mora bude čisto ispod kreveta. Čisto ispod kreveta, kutija služi da se u nju nešto postavi, a to je čista posteljina, to su oprane, sezonske jakne i tako dalje. A molim te, ja se sve slažem, ja to zovem kad mi kuća miriše, kad mogu da prođem samo jednim potezom. Stara vremena su govorili da dom mirom miriše. Ali kaže ovako, da anđeli Božiji neće da dođu u dom koji je prljav. Pa da. Ne može beba da se dočeka u prljavštini. Znači, feng shui rešava dosta toga. Meni je žao što se
imaju ljudi otpor pa kažu feng shui. Ne, to su, kažem, moje balkanske tradicionalne tajne. Pa jes. I Kinez je dao taj naziv, ali mi znamo, kao što su oni znali pre koliko hiljada godina, kako se komunicira i sa kućom, i sa pragom, i sa domom, i sa ogradom, i sa komšijom. To dan danas samo treba da vratimo malo i da se podsjetimo i da ove nove generacije naučimo zarad njihove neke blagodeti. Kaže mi, čega, ajde, praktično, ljudi sad ajde. Su uši načuljili, kako da popravimo, šta, neke jednostavne savete, šta može sve Feng Shui da nam donese, šta sve rešava? Krećemo od ulaznih vrata. Ulazna vrata, molim vas. Prljava, šta? Oronula, stara farba. Imamo prezime, kaže, pa to mi je iz prethodnog braka. Skide. Pa ne može novi da dođe. Nemamo prezime, aha. Dom nije živ. Znači nema udaje ako stoji staro prezime. Nema udaje. Dobro, džaba. Iako si nema se ni razvoda. Nema za ni ove. Za ove. Ljudi, moramo ovo malo se šaliti. Moramo da rukovodimo znači, energijom. Od ulaznih vrata, normalno. Od ulaznih vrata. Da. Znači, gde gost ulazi, tu je energija, zvoni dobro. I ona se pojavlja. A kaže, recimo, neko nema novca da, promeni, da zameni, da kreći. Za kreči, promene, da... za odluke, za neki napredak i mora razbijanje stagnacije, mora. Novac ne treba. Nego. Potrebna je odluka. Znaš ti koliko košta od odluke ona... sve kreće. Odluka. Koliko košta da se rukom... Koliko košta rukom da se farba i kreći? Da. Ja sam prolazila od Bundeslige i miliona do minusa i do svega, pa je radila i ruka i noga i sve živo. I danas kad mi kažu mi to ne možemo, nemamo, ko nema. I dobro. Ajde. Verujem i ajde. Mnogo mi je lepo to što ste rekli. I sad uđe energija, sredili smo vrata, ajde. Ajmo u kuću, ajmo unutra. Morali smo da ih otvorimo 90, šta je prvo što vidimo? Ako vidimo dnevni boravak, to je idealna stvar. Ako vidimo kupatilo, vidimo minus na bankovnom računu. Ako vidimo trpezariju, uvijek je neko gladan. Kako je to moguće? Čekaj, gde? Znači, ja vidim kupatilo, a ne znam šta ću od novca ceo život. Pa šta je to? To je greška. Znači, nikako, nikako. Ja sam kod milionera ulazila, pa im je kupatilo odnosilo. Znači, šta ćemo da izmestimo neće. Kupatilo? Stavit ćemo jedne trakaste ukrasne rese i preusmeriti energetski tok. Znači, trakaste rese, ljudi, ako imate vrata, kupatilo, samo kad, na vrata kupatila. Sam i dolaze, slušaju tako je. Da se ne vide vrata od kupatila, to je bi. Dobro. Da, preusmerimo energetski tok. Znači, ne smeju da, samo inicijativno, ne stavljaju na vrata spavaće sobe, dečije sobe, te moje famozne rese, nikako. Znači, moramo slušati savet. Da, znači, to smo prošli hodnik. Dobro. Mada vidi, ja sam, ono, često kad se uđe vidiš i cipele, ogledalo. Šta je s time u hodniku? Obično je ogledalo. Nigde ne smije lik da nam se vidi, vraća. Sve aha. Nazad, to je pod jedan, pod dva. A mi smo navikli da u predsoblju držimo to ogledalo, jer to je ono posljednje. Može, ali korak dva napravimo, pa tek onda u njemu možemo da se vidimo. Znači, kada vrata otvorimo, tada ne smemo u njemu da se vidimo, ni preko puta, ni pored. Dobro, da. I krećemo normalno u dnevnu sobu. Ljudi, jel pratite? Pazite gde vam stoje ogledala, znači to menja život. Ajmo dalje. Kakav nam je energetski tok i kakav nam je konstrukcija stana, tako nam je i organizm. Ide jesen. Jesen, ja je volim. Kažite kako da ulepšamo jesen. Feng Shui, da bude najlepša do sada. Ej, Nemci imaju jednu fenomenalnu stvar, pošto sam ja tamo rođena i dugo sam živjela. Oni pred svaku tu godišnju sezonu ukrašavaju svoje prozore. Zamislite kako dom komunicira sa energijom okruženja. Ako stiže jesen, idu brown dekoracije, suvo lišće, poneka ptičica, znači ono što nemamo. Pred zimu uređuju se prozori, znači da, šta je prozor? Prozor je oko. Ako je prljavo, mutno, nemamo dobre vizije. Ako naravno. Imamo da je roletna pala na pola, nekome kapak da. Počinje da pada. Ne vidimo dobro. Da li sam ja u pravu, ako ja to shvatam kao... Ajde da čujem. Pažnju prema, zapravo pokloniti prema domu. Pažnju. Moja baka, Radojka,
koja se sadržava svih tradicionalnih vrednosti. Mi smo imali milje, sve je moralo... Znate onaj princip, ne do bog, rese, da su zarozane na tepihu. To mi, smo, mi nismo smeli, mi smo ovako ulazili u kuću. Znači, ti moraš ovako i onda, bako, nisam rese, jer to je bilo istraživanje koje rese. Ali, ako se i najlepši deo posuđa, porcelan, mislim, tanjira ili šoljice okrnji, odmah je bacala, bez obzira koliko je vredno. Ja mislim da to ima veze sa... Jel ima veze sa... Mnogo su znale. Znale su jednostavno kako komunicirati i kako... Ovaj, pa ja danas, mislim, ja uvek spominjem i kažem, i pogotovo na terenu kada vidim. Kako da vam kažem, kada uđete kod nekoga prvi put u prostor, vi tačno vidite njihove psihološke profile ličnosti. Da li su mrzovoljni, da li su depresivni, da li je mnogo tamna boja u domu, da li ima nereda, da li tačno priča. Da. Kada se drma trpezarijski sto, kada su vrata klimava, nekoga je, noga boli. To je nepažnje. To je nestabilnost. Ali moja baka je sve to znala, ni čula, ni videla, ni mirisala. Kažem vam, balkanske znači, tajne. Mislim da ovaj naš narod do te mere, čak i ne mnogi stvari nije htjela da mi kaže. Sad ću da vam kažem. Ajde. Desi se da ne mogu da nađem nešto. Ja sam bila uvek brza, brljiva što sam i ostala. Ovaj... I nema mi gde sam stavila, nije bitno, sve skupa, papuče, ne mogu da nađem. I moja baka kaže, poklopi lonče. Lonče? Kakvo lonče da poklopi? Uzimaj šolju, okreni na opačke. Majde, bako, gluposti. Ona uzima, dođi vamo, daje mi šolju u ruku, poklopim lonče. I ja kažem, i šta sad? Ide radi svoj posao, pusti me, prođi me se. Da, prođi me se, dete, ne gnjavi me. Prođe 5 minuta, deki. Ja otišla i nešto sasvim drugo radim. Jao, pa znam gde sam stavila enoga u špajzu ili enoga vratila sam u šifonjer i to. Znači, mislim, da li je to energija? Mi smo proverili tu tajnu. Proverili. Ali nismo imali lonče, nego nam je data pepeljar. Dobro. Kažu, kada čovek ne može nešto da nađe i želi nešto, pogotovo u neverstvu, ovi muški, vodite računa ako vidite pepeljaru prevrnutu u domu. Pepeljara će ići u glavu. Leteće, da. I šta smo tajno dobili? Pa kažu, pepeljara kada se prevrne, da se vrlo brzo sve sazna i otkrije ili je ono što se izgubilo pronađe. Dobro, u pepeljar je prljavština, tako da meni to ima logike. A sad, ja sam čula da su mnogi postali, zaista postali bogati zahvaljujući tebi. Da, to je istina. Bitan je onaj deo da su postali bogati za drugo, za treće dete. Da su postali zdravi, da nemaju više hronično obolenje. I tim milionerima uzalud bazen u kući ili gore ili dole, ako je odneo zdravlje bubrega. Taj element voda. Da. Uzalud i onima koji su imali što su mislili sve na svetu, a i pogane nekada reči, jer šta ništa. Jezik izgovara, ništa. Ne može ništa. Blagoslov da se dobije. Da. Pogotovo što ali je meni je drago... Sada pomodarstvo, mislim, kućerina, bazenčina, znaš, meni smešno kad pogledam, mislim, mora da znaš i da plivaš kad imaš bazena, a to se isto desi. Da, važno je samo da ga pokažeš gostima i tako. A ljubav, kako tu pomogneš? Jel možeš tu da pomogneš? Zavisi kako, kome. A meni, obično, normalno. Sve ću vam reći, obično se interesuju ove devojke oko 30. godine. Pa tu i sam, šta je, tu, po dobro, i šta je specifično? I obično su zaposlene... Dobro, 32-3, nemoj, molim, dobro, kad ispadne se da tako lažem. Može. I obično su zaposlene na nekim radnim mestima kao što je banka, financije i tako dalje. Su neudate. Znate šta ja njih pitam? Imate auto? Imam. Jesu vam štikle, patike, papuče iza sedišta? Da. Flašica od vode? Da. Torba od treninga? Da, da. Neverovatno. Auto je sloboda. Oni zadržavaju tu svoju slobodu i obično im je neuredan auto. Moraju prvo da srede auto, pa tek onda svoju spavaću sobu. Da. Divno. Ništa. Mislim, znači, koliko feng shui-a, toliko para, toliko ljubavi, toliko uspeha i tako dalje. Umesto obrnuto. Vidi Stefan kako me gleda. Sandra, sada malo igre i malo, jedan mali kviz. Da se malo razdrmamo, ajde. Može. Da bismo ogladnili, jer ovamo dođi ovde. Ajde. Izvoli. Evo ovde.
Ajde, Stefan ili Dejan? Ajde, Stefan, ajde. Jako su teška pitanja, ajde, ili hoćete obojice? Sve jedno. Ajde, ja ću. Svi su spremni, samo ja nisam spremna. Ovde stani, tu preko puta. Tu ćete biti najlepše ti isto i ništa, samo da odgovorite. Poštovanjem. Stani pored Sandre. Sandra, ti prva biraš normalno. Biraj broj. 6. Broj 6. Dajte pitanje. U kom veku mi živimo? Kako ko, jel da? 18. Mi. Efektivno u 21. ali objektivno kraj 19. veka. Emotivno. Bravo. Ajmo dalje. Malo sam. Biraj, Stefan. Ajde. 4. Četvorkica. Od glumaca popularniji su... Skoro svi. Majde, Boga. Ovo se ne... Skoro svi, kaž. Ajde, beži. Beži, begaj. Šalim se, sjajno. Ajde, dalje, zabavno. Idemo. Ajde, ajde. 5. Petica. Zapevaj mi od izvora dva puti... Ajde, Savka, ajmo. Od izvora dva putića vode na dve strane. Evo, neće. Kojim? Bravo. Pre bi pošla? Ne znam kojim pre bih pošla. Dragane. Do tebe. Do tebe, Jara. Stefane. Eto, bravo. Odlično. Ajmo dalje. Ajde, kec. Ajde, broj. Ajmo, 5. Što je bilo? 3. Ajde, dvojku. 3, da. Kec. Jedinica. Ajmo, keca moj broj škole. Kad si poslednji put imao kvalitetan ručak? Pa evo sad. Malo. Doduše, neki broj? Za moje merila je bilo malo, deki. Sad ćemo da nastavimo. Ajde, ko će 3, ko će 2, ajde. Ajde, dvojka. Trojka, dvojka, ne znam. Koliko točno imaš kilograma? To se ne pita. Nismo se dogovorili za ta pitanja. To se ne pita. Ćuti, ima i ona vaga koja govori, to me ne... Koliko ti, Sandra? Ne, pa ne, nisi dužno da odgovoriš. Ma, ma kakve veze ima? Ma, nema veze. Iz onog 18. veka do kilaže, kakve veze ima? Ko te pita koliko sam teška? Ajde, trojka. Koliko si težak? Ko crna zemlja? E, kako ja tepam mom milom Dejanu? Mili? Bravo. Ajde, dragi moji. Ja sam uživala. Gladni smo, ovo toliko miriše. Ajmo, deki, da vidimo. Hvala, hvala. Imaš neke poklone za goste? Opa. Sandra. I da se lepo klopa. Izvolite. Šta si spremio, šta si spremio? Jo, ljudi, kako ovo miriše. Izvoli, sad ćemo. Prostite. Prvo za damu. E, hvala, hvala, hvala. Momci, za vas. E, hvala, niste trebali. Lepo. Hvala, lepo, hvala. Opa. Dobre. Nega, nega. Deki, je li dobro spremio? Je li sjajno? Fenomenalno. Eto ovako, ljudi. Hvala, hvala. Bravo, Deki. Najbolji si. Neću da te menjam. A što se mene tiče, eto mi, dok mi mezimo i pokušavamo... Što bi rekao narod, da ostanemo normalni, jer hrana je veoma važna u ovom trenutku, ali najvažnije su prijatelji, najvažnije je taj osjećaj da imaš s kime da podeliš zalogaj. I zato je ova nedelja meni tako važna, kad se porodica okupi, kad osjećaš taj topli dom, kao što je nekada bilo davno. Jer sad je tako jak stres, tako je vreme brzo, tako sve protutnji, da mi se čini da više kažu nema normalnih, ima samo nepregledanih. I zato me fascinirala priča jednog psihijatra iz jednog grada, negde daleko. Iz njegove bolnice psihijatrijske je pobeglo tačno 220 pacijenata. Otišli u grad i to se pokazalo kao ogroman problem. Treba sad te ljude pohvatiti, kako da ih pohvataju. I doktor kaže, lako, samo ako vide da su se ljudi uhvatili u vozić, znate ono, čihu, čihu, oni se odmah i oni prihvataju tog vozića i lako ćemo ih vratiti nazad. I šta se desi? Oni zaista odu, krene vozić i oni krenu da se hvataju i lagano krug vrate se u bolnicu psihijatrijsku. Međutim, kad je doktor izbrojao pacijente,
Umesto 235, vratilo se 620 ljudi. O tome sam htela da vam kažem. Izvolite u vozić. Muzika, da ne bismo zaspali. Ne spavi mala moja muzika dok svira jedan ludi ritam. Nikom ne da mi mama je legla i da ne spava. Niko neće znati da si bila s nama. Čekat ću te još trenutu dušu moja. A onda odu plesat sam. A onda odu plesat sam. Budi se svi te sobom muzika se čuje. Sad ćemo njima sada. Beatlesi!